13 putnika koji su jutros povređeni u teškoj saobraćajnoj nesreći na ulazu u Vladičin Han zbrinuti su u zdravstvenom centru u Vranju. Brzom intervencijom hitne pomoći doveženi su najpre u službu za prijem i zbrinjavanje urgentnih stanja u Vranju. Odavde neki od njih su prebačeni na odeljenje ortopedije, a neki na odeljenje hirurgije. Životno ugroženih nema, a svi pacijenti su transportovani u vojnu bolnicu u Nišu. Od 13 povređenih putnika, 4 je sa težim telesnim povredama, a 9 sa lakšim. Pod nas na ortopediji javilo se 7 pacijenata koji su imali povredu i prelome nadlaktice sa jednom velikom povredom leve podlaktice, nastala od stakla. Sanirano je sve to, a imalo je i 5-6 povreda koje smo na licu mesta sanirali i sve je proteklo u normalnom i brzom i efikasnom stručnom radu. Iza toga smo imali par konsultacija na hirurgiji i pošto su pacijenti vezani za vojsku, svi su poslati u vojnu bolnicu Niš. Najteža povreda je prelom humeruca i posekotina koja je takođe leve podlaktice sa presecanim krvnim sudovima i tetivama, zato je posleta plastična hirurgija u Nišu. Doktor Slađan Marinković naglašava da životno ugroženih nema i smatra da će svi pacijenti dobro podneti terapije koje su im propisane i da će se oporaviti što pre. Pre odlaska za Niš svi povređeni putnici su primili zaštitne injekcije kako ne bi došlo do eventualnih komplikacija prilikom transporta.